verovatno bilo, neću da idem na Kosovo da bi ja se borio za Vučića i Anu Brnabić. To bi bila floskula, to smem glavu da dam. Je li to patriotski, reći? Ne, nije to patriotski, to je kukavički i defetistički. Iskren da budem, naš narod je pretrpeo veliki strah 99. godine, što je prirodno i normalno. Da te napadne 19 najjačih zemalja na svetu, mi iscrpljeni onim ratovima u Hrvatskoj, u Bosni i na Kosovu, okruženi NATO paktom, posejan je strašan defetizam i taj defetizam se manifestuje i dan danas. Poslušajte vi neke emisije koje vjerojatno, Pavke, ti slušaš, ovaj, pošto ti je to posao na kraju krajeva, gde mnogi ljudi kažu, pa dobro, treba to reći, neće nas više niko bombardovati. Ili, pa moramo da vodimo računa da ne bi opet nas bombardovali. To u mnogim emisijama ti će... Pa dobro, ja to čujem i dan danas, evo stalno ljudi govore, kažu, a šta možemo, opet će da nas bombardovati. Opet će da nas bombardovati. A ko će da nas bombardovati? Pa zna se ko. Pa ko? Pa Amerikanci, nema ko drugi. A misliš da ima volje? Ne, ta više... Oni nemaju više nikakvog interesa. Oni su svoj interes ostvarili na ovoj teritoriji. Njima je još jedini interes koji je ostao da u političkom smislu ostrane uticaj Rusije na ovoj teritoriji. Ja mislim da Rusi nemaju više, ni oni nemaju nikakav interes na našoj teritoriji. To ali oni gube, ajde kažemo, ostrvo u sred pa ne, Balkana. Pa nisu reagovali u Nagornju Karabahu, vidio si. Propratili neko kaže si. Da je to zbog Pašinjana. U Jerevanu, koji je... Pa to je najlakše... Koji se okrenuo ja, zapadu. Tako je, ali to je najlakše reći. Uvek ti tako jedan trivialan razlog. Isto kao što naši neki ljudi ovde prozivaju Putina kako je povukao vojsku sa Slatine. Ali niko neće da kaže šta je Putin tom prilikom rekao. Pa ako ste vi onako na jedan besraman i bezčastan način izručili vašeg predsednika Hagu, pa ne pada mi na pamet da ja držim ruske trupe na aerodromu u Prištini. Doviđenja, prijatno. To neće niko da kaže. Ne, govorili su da ti ljudi tamo nisu imali šta da jedu. Je, da kako da ne. Naš narod da su da. Doturali preko žice. Jeste, bežali u grad, ono, ko da. Mi u vojsci kad smo bili, da bi jeli ćevape da, negde da. I tako nije da. Nije ništa stizalo iz Ma, Rusije. Ma kako da ne. Jeste. E, to neće niko od naše, pre svega, nazovi ove političke elite. Mi nikakvu elitu ne možemo da imamo, ni političku, ni intelektualnu, ni bilo šta, jer nismo imali aristokratiju u ovoj državi nikad i onda ne možemo ni elitu da imamo. Ne znam ko je to izmislio, kaže elita, srpska elita, politička.